I naravno sada se družimo sa našim velikim prijateljem, ja to tako moram da kažem. Gospodin Kočević, dobar dan. Dragoljub Kočević, zamjenik gradskog sekretara za sport, pre svega priča o mladima. I ako smo sa Đorđem Višackim pričali i bavili se ovim našom ekipom koja upravo odlazi polako, posljednji naši putnici se pakuje, polako odlaze u Rio. Rio, odnosno olimpijada, počinje za par dana. Sada ćemo se posvetiti jednoj malo drugačiji, a pričali u svrhu promovisanja sporta, u svrhu kako doći do što većeg broja onih koji će jednog dana, već možda, ne znam, koji će sljedeći valjda Tokio, šta li je, da naša ta delegacija bude brojnija, da sada, a ja nisam to da kažem da Đorđe se ne naljuti, da mu bajam ovdje nešto, ali neka cifra, koja je čarobna cifra oko koje sada vrtimo, jeste broj 10. Zato sam ja rekao na kraju, hajde da ta desetka zasija, broj osvojenih medalja moguće, kažu analitičari, 10 možda i više, možda realno i malo manje, ali tu je neka ta desetka. Ali da jednog dana mi postanemo jedna takva sila sportska, već jesmo, da to možda bude i duplo, da možda to bude čak i 20 nekih medalja. Da, to je potrebno da čujemo sada gospodina Kočevića šta se on radi, šta se radi gospodin Slavko Gak, šta se rade ti ljudi koji se bave najmlađima, odnosno mladima, o kojima se brinu i o njima i o njihovim trenerima i o klubovima koji ih podržavaju. Gospodine Kočeviću, mikrofon je vaš. Dobar dan i hvala vam što ste mi ponovo omogućili da mogu da kažem ono što radi sekretarijat za sport i omladinu grada Beograda. To je ekipa jedna koja je već uigrana. Gospodin Gak i ja, mislim da je malo takvih ljudi što se tiče međusobnih odnosa i slaganja. Obično postoje netrpeljivost, naročito među nama Srbima, između onog glavnog i koje je iza njega. Jel se onaj koji je glavni plaši da ovaj ne preuzme njegovo mesto. Ali mi imamo sjajan odnos, i iz tog sjajnog odnosa i proistekli su sjajni rezultati. Ja neskromno, ako kažem, nije neskromno da smo mi jedan od najboljih sekretarijata, da ne kažem možda i najbolji u gradskoj skupštini, i gradonačelnik i svi ljudi koji vode grad nijednog jedinog trenutka nisu imali problem nikakav sa ovim sekretarijatom. Znači, sve je bilo transparentno, sve se radilo kako treba, revizije su sve prošle. Prema tome, radili smo onako što kažu kao pravi sportisti, i oni i ja smo bili vrhunski sportisti, znamo šta znači baviti se sportom. Šta je najvažnije? Mnogo je lijepo osvojiti medalje na svetskim, evropskim prvenstvima, pogotovo na olimpijadi. Ali šta je najvažnije? I od toga je važnije po meni, iako sam ja bio vrhunski sportista, je zdravlje naroda, zdravlje nacije, zdravlje te populacije mlade, jer ako to nije, teško će se izroditi neki šampioni kao što je Novak Đoković, kao što su ove divne košarkašice, kao što košarkaši i tako dalje. Rvači i da ne zaboravit ću nekoga. Sjajna generacija i sjajni momci i devojke. Ali ako nam omladina nije zdrava, toga će biti sve manje, a velika opasnost preti da dođe i do nekih drugih neželjnih situacija. Nije to samo sportsko pitanje, to je i bezbednostno pitanje da li je taj narod zdrav. Tu sutra tim devojke i momci treba da budu i nosioci vlasti. Ti mladi ljudi koji sad imaju 10, 12 godina jednog dana treba da vode državu, da o njoj brinu, da brinu o drugima od kojih će oni biti spremni. I da budu mentalno zdravi, fizički i mentalno zdravi. Tako je. To je najvažnija stvar, pogotovo u ovom vremenu kad nema puno para, kad je država u oporavku. Neke stvari su se pomerile, to moramo da priznamo. Nije više to tako strašno kao što je bilo jednog trenutka i skoro beznađe. Ipak su se malo stvari pomerile, ne tako kako bismo mi želeli. Mi smo sada došli do cifre od skoro 700 miliona za sport i omladinu u gradu Beogradu, ali to još nije dovoljno ako kažemo da Zagreb ima 5 puta više, koje je nekoliko puta manji od Beograda, pa da ne govorimo o broju trenera koje oni finansiraju, preko 400 trenera koje oni finansiraju grad Zagreb u svim sportovima. Skoro nigde. Što se tiče toga. I sad naša želja, Slavkova i moja, da to promenimo i da već
od septembra pokušamo da jedan broj trenera direktno plaća gradski sekretarijat za sport i omladinu preko svog sportskog saveza i da omogućimo tim ljudima da budu, da ne moraju da misle o hlebu za svoju decu i o svom životu, nego da država se brine o njima. Imamo nekog pored telefona ko želi da se uključi u ovaj program. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan, gospodine Nešo, Zorka Ćuk iz Novog Sada, vaš verni slušalac, gledalac i sve ostalo. Treba da nas gledate, ovde su lijepi momci. Pa mi vas uvek gledamo, a taj Drago mi se sviđa jer se zove ko moj Drago, samo Drago vaš ima Ljub. Da, što je još ovako, što je još... Pa ljubi ga Ćuk Zorka u ovo ljub. Hvala. Hvala i o vas. Važi, a naravno podržavam sve što je vezano za tu našu decu, za tu našu omladinu. I ja znam da vi jako puno radite na tome i da to sve ide onako kako treba, kako vi želite. Dobro, prepreka u životu ima ih i ovako, pa šta da radimo, ali jaki smo mi, ne damo se mi brale nikako. Tako je. Ljubim naše 103 sportiste koje idu na olimpijadu, ako sam dobro zapamtila broj. Naravno s našim Noletom, koji je moje četvrto dete, eto, ljubi ga Zorka njegova. Želim da osvoje što više zlata, ali što je rekla gospođa Vera i pozdravljam je jer je pozitivna, oni su već svojim odlaskom na olimpijadu osvojili zlato. Znači, eto, svu želju i sve čestitke sportu i da ta deca idu na pravi put jer to je najvažnije od svega. Sve drugo prođe, dođe, ali ako deca odu gde ne treba, onda je to jako loše. Tako da želim svim roditeljima sreću i za sport i što više nekim se deca bave sportom, radit će manje gluposti. Nešto znam da vam je bilo dobro na Sunčevom bregu i ne se paruje za sve to. Nema potrebe sad to. Ajde, ovo što ste rekli do tog Sunčevog brega je fenomenalno. Da. Fenomenalno ste briljirali, ste na kraju samom. Kada ste rekli neće da rade neke druge gluposti ako se budu bavili sportom. E, tu smo vas čekali. Hvala vam što ste se uključili i hvala na ovo što ste rekli. Važi. Divno. Pozdrav svim slušaocima, gledaocima. Doviđenja. Hvala, pozdrav Novom Sadu, a naročito novim sadnjakama. Divno. U stvari, najveća snaga svi sportista u stvari proizilazi iz ovog što ih narod podržava. I što ih narod voli. I što narod razume i u ovom teškom vremenu kada nema novca, kad su penzije tolike kolike su, kad su plate tolike kolike su, kad mnogo ljudi ne radi, a narod nikad nije rekao ne treba dati sportistima, nego uvek kažu sportiste treba pomoći i uvek se sa poštovanjem odnose prema sportistima i prema sportskim radnicima. Ali ona postoji vaš rad, jer se prepoznala je koliko je važno i sa kakvim se sve nedaćama vi sportac sučeljavate. Velika odgovornost je na državnim činovnicima. Pa jest. I na njima je najvažnija stvar, za sve što je dobro, ali i što je loše, krivi smo mi. I tu mi moramo da budemo načisto. Znači, ne može da bude neko kriv drugi, a ja sam zamenik sekretara i Slavko Gak je sekretar. U Beogradu, za sve što se sporta tiče, kriv smo ja. Nije ni Siniša Mali, nije ni Vesić, nije ni još neki momci tamo koji su u rukovodstvu grada. Kriv smo Slavko Gak i ja. Ako nismo predložili prave programe, ako nismo obrazložili, jer ti ljudi nisu iz struke, ja i on smo iz struke i još naša ekipa koja nama pomaže u radu u sekretarijatu, znači sva odgovornost pada na nas dvojicu. I kao što to pada na ministra sporta i na njegovu ekipu, na nivou Republike ili u gradovima na one ljude, većnike koji su zaduženi za sport. Normalno, važni su tu podrška predsjednika opština, gradonačelnika i tako dalje. Mi smo imali sreću, ja ne mogu da grešim, mi smo imali žestoke rasprave sa gradskim rukovodstvom kad se budžet usvajao. Nismo se mi nijednu trenutku ustuknuli da im ne kažemo ono što mislimo. Ja smatramo da je on i ja to najbolje znamo i da to što mi obrazložimo, oni treba da prihvate. I mogu da kažem da do sada nismo imali problema. Nismo imali problema ni sa Sinišom Malim, koji je... Ja se sa tim čovjekom nisam znao. Ali ono što je mene kod njega ovako... Spreman je da sasluša.
i da ako nije u pravu, on kaže dobro. Ja tako mislim, da, kunem se. Znači, uradi tako, drago ljube. Dešavalo se nekoliko puta da sam ja bio bez Slavka, ja kažem, gradonačelniče, to ne može. To nije dobro. A on kaže, kako je dobro? Ja kažem, ovako je dobro. A on kaže, jel tako, jeste? Jel tako, jeste? Kaže, radi tako. Dva put pit. Tako, radi tako. Ali ja odgovaram posle toga, ja sam kriv, njegove su mogućnosti da me smeni. Pa jeste, on drži ključeve od kase. Tako, on drži ključeve od kase, ali drži ključeve od kadrovske. Sutra ja idem kući. I kamo sreće da to bude u svim segmentima. Tako što se tiče toga, ja sam zadovoljan. Normalno, volio bih da, nadam se da će malo priroda krenu u Beogradu, da ćemo imati malo više para, pa da ćemo moći sve te programe koje smo mi zacrtali i one koje se sprovode, da ih proširimo, a ove koje smo zacrtali, da ih sprovedemo. Da platimo, na primjer, za 400-500 ljudi u Beogradu trenera. Pa znate šta bi to, koliko bi to pomerilo sport u Beogradu. A da ne govorimo o školskom sportu, za invalide, za starije ljude itd. Milion mi imamo programa koji smo zacrtali i koji hoćemo da sprovede. Pričat ćemo o nekim temama, naravno važnim, ali sada pre toga vi. Izvolite, odakle zovete? Halo. Da, slušamo vas. Dobar dan, ja zovem iz Banja Luke. Bravo, kako je Banja Luka ovog jutra? Divno, ugodno, malo zahladilo. Eto. Htjela sam pozdraviti vas, gospodine Nešo. Hvala vam. I? Htjela sam vas pozdraviti. Hvala vam. Vašeg sagovornika, mnogo pozdravljam. I hoću samo da kažem, ja želim svaku sreću Beogradu. Ali obzirom da ste spomenuli stoni tenis, u svakoj emisiji koju pratim, vrlo malo se spominje stoni tenis, a znate da je to sport kojim se bave ljudi od 7 do 77 godina. Znamo. Ja svaku sreću želim gospodinu Karakaševiću. Dobro. I želim mu da donese bilo kakvu medalju, od bronze do zlata, tako je sve jedno. Znam kolika je njegova žrtva za stoni tenis i željela bi, obzirom da se moj unuk bavi stonim tenisom i moj sin plaća godinama dolazak iz Moskve mom unuku da učestvuju u reprezentaciji Srbije, znam kolika je žrtva i roditelja i voljela bi da se osnuje više sportskih gimnazija. Aha. Eto, to mi je želja. Pozdravljam vas i sve pozdrave olimpijcima. Evo, sada ćemo da vas iznenadimo malo. Ono što sam ja najavio, pa nismo emitovali dok je tu bio Đorđe Ušacki, ništa nas ne koči da to sada vidimo. Upravo predstavljanje Karakaševića na način kako se on predstavio svima vama, pa i vama, draga gospođo. I dajte, daj Bože da se i vaš unuk konačno jednog dana nađe na ovoj listi, pa da i on bude u situaciji da kaže ja se zovem tako i tako, ja se bavim tim i tim, i tako dalje. Broj 4, molim režu, broj 4. Ja sam Aleksandar Karakašević. Eto, vidite kako to izgleda kada je naš as, da tako kažem, zašto sam ja njega pominjao? Divan momak. Pa momak, već je čovjek, on je sada koji, ja ne znam koji put da mi je tu koleginica Pavlović. Ima onih godina. Ona bi mi sada, možda će da mi pošalje sada tačno koja je moja olimpijada. Imam backup fantastičan. Ali hoću da kažem... On ima i godina, on je negde, on je godište moga sina. Po četvori, četvrti put. Njegov otac je moj drugar. Mislim, tata Karakašević, tako je, Zemunac. Zemunac, ja sam Zemunac i moja su se deca rodila u Zemunu i moj se sin družio s njim i tako dalje. Čak mislim da su i u školu išli. I to je jedno divno dete, dobar čovjek. I otac moj je sjajan sportista i dobar čovjek. I želim mu svaku sreću, eto vidite. I u tim godinama znači može da bude kandidat za neku od olimpijskih medalja. Normalno, neće to biti lako jer tamo su
ti Azijati koji igraju mnogo dobro taj stoni tenis i teško je, tu su i Šveđani i tako dalje, ali želimo mu svaku sreću i naravno. Velika je stvar što je uspeo uopšte da ode na ovaj, jedan od najstarijih. Kočar, ja mogu ja još nešto samo ovako? Može. Tiče se ovih naših olimpijaca, pa ćemo da nastavimo tu priču. Tijena Bogdanović, ajde broj sedam. Ona je pak jedna od najmlađih i prvi put tamo. Da vidimo kako se ona predstavila. Ja sam Tijena Bogdanović. Sada jedna od najstarijih, jedna od najmlađih. Sjajna devojka. Ali ajmo sada da vidimo koji su to sportski događaji koji vuku decu napolje i koji ih vuku da postanu također šampioni. Svaki uspjeh ovakvih naših šampiona njih uče. Tako je. I u karate, i u judo, i u bilo kom. To je velika motivacija. A pogotovo što u zadnje vreme veliki broj događaja se dešava u Beogradu. Imamo vaterpolo prvenstvo koje je najbolje organizuje u istoriji evropskih prvenstva u vaterpolo, da smo u jednom ogromnom prostoru koji je bio popunjen u areni i postavili dva bazena, da je to sve besprekorno funkcionisalo. To je, mi smo pokazali svetu i zadali im određene repere kako to jedna mala zemlja. Ja ne bi bio ja, ako to tako kaže moj kolega Nuši, da ne bih sada nešto, jedan as iz džepa iz rukava. 11. Molim 11 za gospodina Kočovića. Rušili smo sve rekorde, treba samo napomenuti da je večeras pobedilo srce Srbije. Ovo nije bila najbolja partija naše reprezentacije, ali definitivno sa ovim navijačima, sa ovakvom publikom, zaista nismo mogli da izgubimo. Čestitke ekipe Crne Gore na feri u korektnoj borbi, ali mislim da je večeras pobedilo srce i duša Srbije. Mnogo teška utakmica, ne samo fizički i sa one taktičke strane, već i mentalno. Verujte, u ovakvom ambijentu jako je teško igrati, jako znamo da su svi ljudi došli zbog nas, da navijaju za nas. Na kraju krajeva, stvarno, najiskrenije, oni su nam pomogli da dođemo do ovoga. Da nije bilo ove podrške, pošto kao što je Filip rekao, nismo igrali baš sjajno, ali na kraju uz podršku navijača i uz veliku našu borbu došli smo do još jednog evropskog zlata. Ja sam svaki dan bio tamo na areni i gledao sam skoro sve mečeve. To su divni momci i divna je bila atmosfera u areni, besprekorna organizacija, a na kraju i najbolji smo. Jako su Crnogorci protiv nas bili rasterećeni i igrali su sjajno. Ne kažem. Moglo je da bude i ovako i onako, ali što kažu, srce pobedilo i želja za pobedom i velika ta pomoć publike koja je ispunila arenu, njima je dala vetar u leđa da su oni pobedili i mislim da su oni najozbiljniji kandidati za medalju i po meni čak i za zlatnu medalju. To je jedna sjajna generacija, imaju sjajnog trenera, dobro su se sad organizovali. Evo sad pravi trenažni centar u Vrnjačkoj Banji, već postavljaju te bazene tamo u Banji koja ima dosta hotela i može uvek da dolaze i druge zemlje koje treba da uče od nas. Tako da tu treba sve to povezivati. U više nivoa značajno. Tako je. Na više planova značajno. I da se zarade neki novci, i da se ti novci posle usmere
na prava mesta. Hoće li? Nadamo se, treba progovoriti. Šta je tu važno? Pomoć medija je veoma važna, ali mora bude dobronamerna. To. I mora da bude istinita. To. Ona je od velike pomoći. Ja u životu, ja imam poprilično godina i kad god je bila neka situacija koju ja nisam mogao da razrešim na drugi način, ja sam u pomoć pozvao javnost. Imao sam mnogo dobrih prijatelja koji su bili sjajni novinari i uvek sam mi govorio samo onako kako jeste. Da li je to meni krivo ili mi je milo, to je moj problem. I uvek sam uspevao da te stvari razrešim uz pomoć medija, to jest uz pomoć javnosti. Narodu treba sve reći istinu. Pa narod će da vidi da li je to tako ili nije tako. Znate mi gde se nalazite? Gde se sada nalazi? Da. U jednoj od televizija koja govori istinu. Tačno tako, bravo. Televizija. Televizija, naša televizija, tako televizija je, istine. Da budem iskren, istine. Ja nisam naivan i nisam, dugo sam ja, ja imam mnogo vremena provedenih pred kamerama. Prošao sam mnogo što šta u životu, i od uvreda do pohvala i tako dalje. Ali je mnogo važno kad vi možete da kažete sve što mislite i da s druge strane čovjek koji se javi samo ne treba da vređa, a ima pravo da kaže sve šta god hoće. Ajte, dobili ste šlagvort, direktno reč ste dobili od gospodina Kočevića. Izvolite. Dobar dan, druže, Nešo i Kočeviću. Dobar dan. Da dobro ste neki drugovi. Nešo, Kočović, dok je bio u Kraljevu, izrađeno je i hala, stara hala, atletski stadion, kugela i plivanje. Vi danas u Kraljevu nemamo nikoga kao što je on bio, svude je on bio i alarmu vera. I žao mi je što je napustio Kraljevo, pa je došao. Pa ćemo da ga vratimo. Gde on bio, ne bi bilo. Ne bi sporta ovdje kod nas u Kraljevu, ništa. Pitaćemo ga kakvi su planovi kada je Kraljevo pitanje. Mnogo vam hvala što ste zvali iz Kraljeva. Gospodine Kočeviću, moram da znači ovo. Mnogo mi hvala znači. Vam puno. To je grad koji ja najviše volim na svetu. Ja sam proputao ceo svet. Ali pohvali ste. Najbolji ljudi, divan grad sa pravim ulicama. Malo je to sad iskvareno. Nove zgrade, pa je sad zaklonjeno to. Taj vidi gore prema planinama, prema obroncima Kopaonika, Goče i tako dalje. Divan narod, nažalost tamo su i grobovi mojih roditelja, tamo živi dalje moj brat, ali Kraljevo više nije ono što je bilo. Nažalost, u Kraljevu, što se tiče industrije, ne radi ništa. Hoće li se to? Nadam se da hoće i slušao sam jedne prilike i Vučića, tu je Magnohrom, tu je fabrika vagona, tu je Jasen, tu je fabrika acetilena i kiselnika. Ma to kad dođe pa, 3 sata... Pa trebalo je biti majstor da se to propasti. Da se sve uništi. To je umetnik taj koji je to sve uspeo da razvali i da uništi. I ja Kraljevo mnogo volim, ja sam zaslužni građanin Kraljeva među nekoliko velikih sportista koji su i od mene veći. Duci Simonović, legendarni košarkaš, to je Čubrić koji je također legendarni, koji je čovjek koji je i filozof i narodni tribun. Tu je Brđović, nažalost pokojni, koji je bio veliki odbojkaš. I tu je nekoliko još divnih ljudi koji su postigli velike rezultate sportske i na taj način obeležili Kraljevo kao jedan divan grad. Eto ja, kako su roditelji otišli, sve manje da budem iskren odlazim tamo, ali eto brat mi je tamo pa onda nekako odem da posjetim grobove mojih roditelja i da vidim neke svoje stare drugove i prijatelje. Kraljevčani su se uvek prema meni ohodili sa velikom ljubavlju i ja to nikad neću zaboraviti, ja taj grad i dalje, bez obzira što skoro 50 godina živim u Beogradu, ja taj grad najviše volim na svetu i gde god sam putovao po svetu, mislio sam na to moje Kraljevo, jer su tamo, kao što rekao, divni ljudi, u svakom sportu ima
veliki sportista. Ovo vas je poziv malo zdrmao. Jeste. Idemo na vremensku prognozu, vraćamo se u studio, očekujemo uključenje Laste, nastavljamo naravno priču, a ono što smo najavili, dakle, tema će biti sigurno velika i značajna takmičenja koje su bila i koje će biti u Beogradu, rekonstrukcija nekih objekata, videli smo ovu izgradnju ovih bazena u areni, što je vam pameti bilo, mislim, neverovatan potez i uspeh na kraju, krenuo se i šampion, osvajanjem titule, ali ajmo kako rekao. Dakle, idemo prvo na tu vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze – saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju grmljavinske nepogode sa obilnim pljuskovima i lokalnom pojavom grada i olujnog vetra. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Najviša temperatura od 21 stepen na jugu do 29 stepeni na krajnjem severu Srbije. Kasnije tokom večera i tokom noći očekuje se razvedravanje. I u Beogradu danas umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura 25 stepeni, a očekuju se obilni i grmljavinski pljuskovi. U sredu pre podne u većini predela pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana i posle podne promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura biće od 26 do 32 stepena. U četvrtak se očekuje jačano oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Već tokom jutra i pre podneva u severnim i zapadnim, a posle podne uveče u ostalim predelima Srbije. Najviša temperatura biće od 23 na severozapadu, 32 stepena na jugoistoku Srbije. U petak postepeni prestanak padavine i razvedravanje. U subotu sunčano i toplo, najviša temperatura biće uglavnom oko 30 stepeni. Biometeorološke prilike iziskuju izvesnu opreznost kod osoba sa srčanim i disanim tegobama, ali se poseban oprez i striktno poštovanje propisane terapije savjetuje osobama sa varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu vrtoglavice i glavobolje. Nebrojeno puta je naša Lasta podržavala razne humanitarne akcije, a posebno kad su sportisti u pitanju. Prema tome, posebno je zadovoljstvo, posebno, ajde neka mi bude oprošteno i to što ponavljam jednog te istu reč, ali zaista mi je zadovoljstvo da sada najavim izvještaj iz Laste koje nama ovde stiže svakodnevno. Izvolite. Dobar dan iz infocentra saobraćajnog preduzeća Lasta. Lasta danas planira da sa 621 vozilom ostvari 5122 polaska u gradskom, međugradskom i međunarodnom prevozu. Prema raspoloživim izveštajima iz naših dispečerskih centara, saobraćaj se za sada odvija po planiranom redu vožnje, bez zastoja i neodržanih polazaka, osim manjih zastoja na graničnim prelazima. Što se tiče međunarodnih polazaka, danas isprećemo autobuse za Ljubljanu, Pariz, Beč, Cirih, Split, a da očekujemo autobuse iz Ljubljane, Praga, Splita, Liona, Milana, Dortmunda, Pariza i Rijeke. Obzirom da je uveliko nastupila letnja sezona, kada je veliko interesovanje naših putnika za prevoz do Hrvatske i Crne Gore, Lasta je uvela i više polazaka ka tim destinacijama, kao i razne vrste popusta za kupljene karte, i to 10% za lica od 10 do 28 godina, zatim porodični popust za 3 i više karata kupljenih za isto prezime u iznosu od 10%, zatim 50% za decu starosti od 3 do 10 godina. Jedna novina da je Lasta od 22.7. smanjila cenu karata na liniji Beograd-Herceg-Novi za polatke u 19.19.30, tako da povratna karta u tim intervalima košta 4.000 umjesto do sadašnjih 5.000 dinara. Sve informacije o vremenima polazaka i dolazaka kao i o ceni karata zainteresovano mogu dobiti na telefonske brojeve 0800-334-334 ili 011-334-8555. Apelujem ovom prilikom na naše korisnike da ovi telefoni služe samo kao infotelefoni, nove telefone ne možete rezervisati karte niti kupiti iste. Našim putnicima i voznom osoblju želimo sigurnu i udobnu vožnju, a vama u studiju i vašim gledalcima prijatan i uspešan dan. Srdačan pozdrav od dežurne ekipe saobraćajnog preduzeća Lasta. Dakle, zaista vam hvala još jednom i ovaj drago mi da smo se čuli i u ovom trenutku ide ona moja mantra, ja vi to znate, ja ću opet da ponovim, vežite se, vodite računa u saobraćaju, neka vam se vežu i saputnici, pogotovo oni pozadi, oni su mnogo opasniji od ovih napred.
Upalite svetla, to smo govorili, to su osnovne stvari da bi vas bolje vidjeli, ne da biste vi bolje vidjeli, ponavljam to, ma koliko ja to ponavljao, gledam i u magli i noću, ljudi voze bez svetala, ne mogu da shvatim to. I još nešto, složit će se gospodin Kočević, dajte migavac prekrivene, ljubim vas. Posle krivine... Svega ima. Je tako? Tako, nažalost. Ajmo da se vratimo mi sada ovim našim temama, da vidimo ovo o čemu smo pričali. Dakle, koje su to takmičenja koje se dogodilo u Beogradu, koje su u planu i konačno da se posvetimo malo i našim tim sportskim borilištima. Kako je tu sad situacija? Pa evo, prvo što u ovoj godini je održano Evropsko prvenstvo u vaterpolu koje je bilo fantastično. Mislim, to je... Za svaku pohvalu. Imali smo sad košarkaški ovaj turnir koji je također organizovan fenomenalno. Sad smo imali pred dan dva vaterpolo turnir koji smo organizovali za dva dana. To je zadnja proba pred odlazak naše reprezentacije sa Mađarima i tako dalje. Mislim, sve što je u Beogradu, mi smo već postali stvarno vele sila u organizaciji tako tih takmičenja. Već imamo timove oformljene u mnogim sportovima i imamo i gde. Ta arena je velika i uvek se može u njoj odigrati sve. Pa može sve, praktično. Sve su dokazali da može sve. Pogotovo što smo sad napravili stadion. U sljedećoj godini očekuje nas atletsko prvenstvo u atletici. Znači atletsko prvenstvo evropsko. Pa onda nas očekuje u Rvanju evropsko prvenstvo. Danas su momci bili i Gaki i ja smo ih primili i sve smo se dogovorili šta treba oni da urade, šta su naše obaveze. Otišli su kod ministra sporta da se i s njim dogovore, a mislim da će sljedeće godine i biti Final Four u košarci. To su tri velika takmičenja za jednu malu zemlju kao što je Srbija, to su velike događaji. A s druge strane, mi na taj način pomažemo i turizam, a pomažemo i promociji svoje zemlje, jer oni koji dođu jedan put u Srbiji i vide šta je Srbija, šta je Srbija danas, kakvi smo mi ljudi, to odmah menjaju ono što su nekad o nama pisali, govorili i tako dalje. Više niko ne može to da promeni kad on provede tu 7-8 dana i vidi sve svojim očima, čuje svojim ušima, vidi naš odnos prema njima. Tu nam malo kvare ti prokleti taksisti koji skoro sam pročito negde da maltretiraju te ljude, da uzimaju to. Naše komunalne inspekcije i komunalna policija tome moraju da stanu. Pričamo to sa gospodinom Glavašom kad dođe. To moraju da... Tako. To mora da se reši i takve stvari u Beogradu ne smeju da se događaju. Lepo ide. Znači, ja nisam fan Vučićev. S njim sam dugo godina se znamo. Ali ovo što radi sa, ja u blizini stanujem, ovo što radi sa ovim podizanjem na desnoj obali Save promenade i ovih novih zgrada, to ide fantastično. Ja sam svake nedelje, makar jedan put i dva puta, prošetam se dole i odem, jer mi tu malo protrčim, malo prošetam, nekad sa suprugom, nekad sam. To ide fenomenalno brzinom i ja mislim da će to već u decembru ti sve konture i prvih objekata, sve da se vidi. O, Bogu, hvala se, prekrasno. Sve da se vidi i da tako da ljudi koji su jednostavno bili protiv toga, stvarno nemaju nikakvog... To jednog dana Vučić, kao što ni Đilas, ne mogu da odnesu u grob. I taj most koji je napravljen služi, ako mu se još pridodaju šine za tramvaje, pa se te pristupne saobraćajnice, on će još više biti u funkciji. Prema tome, nemojmo uvek da budemo protiv onoga što ostaje generacijama. Ja imam unuke, ja sad o njima mislim. Ne samo više sad o svojoj deci, nego o mojim unucima koji će živiti u ovoj Srbiji, u ovom gradu. Koliko će ljudi iz inostranstva, negdje iz daleka, poželite da vide grad u kojem se rodio i živi Novak Đoković? Ja ću vam reći još jednu stvar. Ja sam sinoć sedao ispred kasine, brat mi je došao iz Kraljeva, koji živi tamo, pa smo dugo sedeli to. Oko nas su bili sve stranci. E tako. Mi smo ostali do negde pola 12 sedeći tu, eto, dugo se nismo videli, ovako malo da i se ispričamo. Mogu vam reći da
skoro svi okolo su bili stranci. Znači, u Beogradu ima puno onih ljudi koji su došli da vide Beograd, koji imaju u Beogradu lepo i mi na tome treba da nastavimo i da budemo uvek dobri domaćini za sve one koji su dobronamerni i koji dobronamerno dolaze u Srbiju. Negde 46. i 47. godine bila je jedna radna akcija koja se sad danas praktično niko ne seća. Sad ću možda i vas da iznenadim, gospodine Kočoviću. Pravljena je omladinska pruga do Pionirskog grada. I ta pruga sada nekako je zarasla u korov, imala je sve, kompletnu infrastrukturu, s tim što je bila fascinantna i neobična po tome što su sve bili klinci od mašinovođe do skretničara, do onih koji su konduktera. Znači, na stanicama su bila deca obučena u te železničke uniforme. Sećate li se vi toga i šta se sada radi u tom Pionirskom gradu, kakvi su planovi? U Pionirskom gradu se mnogo radi. Mnogo toga je promenjeno dolaskom Ljube Jovanovića za direktora, jednog mladog čovjeka, rukometaša, divnog momka i časnog i poštenog, koji ima veliku podršku i Slavka Gaka i moju. I dosta toga je promenio. Tamo niko ništa nije plaćao. Odmah da vam kažem. Od velikog brata, preko skvoša, nekog futbala, i tako dalje, niko ništa plaćao nije. Čak mislim da su i struju uzimali za džabe, što je velika sramota. Kako izgledaju ti ljudi, ja ne mogu, moje dete se bavi prijatnim poslom, ja bih ga prvi osudio i rekao, plati državi, jer neko treba da napravi novu trafostanicu ili novu hidrocentralu, pa od ko čega će, ako mi svi kažemo, ajde malo da ukrademo mi od svega toga. Šta se gradi tamo? Tamo, pre svega je ovo sve popravljeno što se moglo popraviti, a sad se tamo imamo želju da tamo napravimo za streljaštvo, za ritmičku gimnastiku i za kuglanje. To bi bila velika stvar u svim tim sportovima. Naročito u streljaštvu i u kuglanju mi imamo svetske medalje i to najsjajnije. To sportovi koji nisu mnogo i ne bi bilo loše da jedan put dovedeš nešto kod tebe da gostuju ti ljudi iz kuglanja, oni su prvaci sveta. Znam! A on ima niko nešto ne govori. Ovdje sam ja to rekao. I s druge strane, mi imamo mnogo lepe i pametne dece koja se bave gimnastikom i mi hoćemo da napravimo tu centar za gimnastiku. Šta nam je još? Ti bungalovi koji su nekad korišteni za decu, mi ćemo da ih renoviramo sve i da ih ponovo dovedemo u funkciju. Tako da mi tu možemo da primimo decu iz inostranstva, naših iseljenika, decu iz okruženja, decu iz Srbije da provedu 2-3 dana u Beogradu. Da upoznaju grad. Da upoznaju grad. Sa Kosova i Metohije, što je najvažnije. Tako da ćemo mi od tog Pionirskog grada koji je ogroman, ako se nastavi ovim tempom kako smo mi zamislili, napraviti jedno divno mesto za našu omladinu, veliki broj terena, sale, sve ćemo to staviti u funkciju. I još jedna stvar, pokušat ćemo da napravimo trenažni centar za rvanje u Beogradu uz pomoć Svetske rvačke federacije i nas. A još jednu stvar hoćemo, da pored DIF-a, Fakulteta za fizičko vaspitanje i sport, napravimo također jedan centar gde će koristiti klubovi beogradski svakoga dana. I ti kad rešiš, kao što smo rešili atletiku, iako ovo što premijer kaže, i apsolutno ga podržavam, da napravimo atletski stadion. Pusti fudbalski stadion, nek naprave sami. Toliko igrača prodaju, ne mora da pokradu sve pare. Ne. Ja spremam da kažem to. Neka ih premijer kaže, ej, gospodo, to što ste uzeli, aj sad uložite. Ajmo atletski stadion. Ajde, atletski stadion da napravi država, jer atletičari ne mogu to. A gde, gospodine Kočoviću? To ćemo da pronađemo. To ćemo zajednički sada pronađemo, gde ćemo, kao što smo pronašli jednog trenutka, da se ovo napravi kod Vojske gore i divna dvorana. Malo zemalja to baš ima i mi ćemo imati sjajne uslove. Pa mi smo imali 8 finala sada na prvenstvu Evrope. 8 finala. Pa to je velika stvar i zlatnu medalju i bronzanu medalju. Pa to su divne stvari. Jedne divne devojke, jednog momka koji u najtežoj disciplini je osvojio bronzu. Volja. Meni je Gak pričao, Gak je gore bio, kaže, on plače, ovaj dudaš, jer ga boli ruka. Plače i baca. Zamislite vi koja je to volja kad ti hoćeš da uzmeš medalju,
a boli te. A, i suze idu od bola i ti pobediš. Pa taj zaslužuje sve. Sve. Ajmo Automoto Savez Srbije, to su naši prijatelji takođe, ljudi koji se takođe brinu o sportu, ja moram da pomenem gospodina Mirka Buturiju. Grupa divnih ljudi. Tako je, i tu je automobilizam u pitanju uglavnom. Mladih ljudi, ali operativnih i koji razumeju ne samo to da rade za svoje preduzeće, nego svoju društvenu ulogu, da moraju da pomažu i drugima. Tako je, Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiše i povremeni pljuskovi otežavaju saobraćaj i uslovljavaju mokre kolovoze na putevima područja Velikog Gradišta i Zrenjanina, a prema najavama meteorologa biće tokom dana i u ostalim krajevima Srbije. Nevreme koje je juče zahvatilo naše zapadne i jugozapadne krajeve kao i pojedine delove Šumadije, povremeno praćeno gradom i jakim pljuskovima, uslovilo je pojavu bujičnih voda zbog čega je naglo porastao vodostaj nekih reka i potoka zbog kojih je saobraćaj bio otežan na pojedinim putevima u ovim krajevima. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, povukla se voda sa državnog puta prvog bereda broj 23 Ljubovija Crnča, ali je za sobom ostavila veću količinu mulja i zemlje, zbog čega se saobraćaj na ovoj deonici odvija otežano. Slično je na delu državnog puta prvog bereda broj 27 Slovac Lajkovac u selu Nepričava. Oštećen je i most na putu Pecka Pričevići, saobraćaj preko ovog mosta obustavljen i preusmeren na lokalne puteve ovog područja. Na putevima u planinskim predelima centralne i zapadne Srbije, gde je padavina bilo najviše, vozače upozoravamo na moguće nanose zemlje na kolovoz, što znatno povećava klizavost puta i smanjuje stabilnost vozila, a ovakve promjene vremena uvek donose veliku opasnost od odrona na putevima kroz tenske useke, kojih ima najviše na Đerdapskoj magistrali, pored Drine i Ibra, kao i u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća i na radove zbog kojih je na pojedinim deonicama usporena vožnja, a na pojedinim su aktuelne i obustave u saobraćaju, kao što je slučaj na delu državnog puta prvog bereda broj 23 između Konjevića i Beljine, gde zbog popravke vijadukta saobraćaj odgovarajućom saobraćajnom signalizacijom preusmeren na gradske saobraćajnice kroz Čačak. Počeli su radovi na sanaciji klizišta Zlatna dolina na državnom putu Kosjerić-Požega na deonici Kalenić i Kovačevića-Pesak. Radovi će trajati do kraja avgusta, a saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 30 minuta, sem na graničnim prelazima sa Crnom Gorom, na graničnom prelazu Gostun i Špiljani, gde se trenutno čeka oko sat vremena. Prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji dogodilo se 94 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 66 ljudi povređeno, a jedna osoba je i smrtno stradala. Još jednom podsjećamo da mokar kolovoz u velikoj meri povećava zaustavni put vozila, zato smanjite brzinu i povećajte odstojanje između vozila, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu, u svako doba dana možete računati na operativni centar Automoto Saveza Srbije. Vozačima želimo srećan put. Novinarsko pravilo kaže da se podsjetimo ko je sa nama u gostima, ako niste već od početka sa nama, a red je da vam kažem, Dragoljub Kočović, zamjenik gradskog sekretara za sport, bivši šampion, veliki šampion kad je karate u pitanju i čovjek koji se brine pre svega o mladim sportistima, o mladima, generalno mladima i o bavljenju sportom, odnosno koliko je to sve važno. Najvažnije, naravno, to je rekreativno bavljenje sportom, pa onda iz toga svega mogu da se dogode i šampioni. Ali da bi se dogodili šampioni, roditeljima treba omogućiti da ne plaćaju i onako iz tog tanušnog džepa da im se maksimalno omogući da to sačuvaju u džepu, a da država na sebe preuzme deo odgovornosti. U tom smislu pričamo sada o još dve teme, to su naravno neka vrsta rekonstrukcije. To je mala sala u okviru Beogradske arene, kao i priča o Tašmajdanu, koja nam je onako bila bolna tačka dugi niz godina, a to je u samom srcu Beograda. Tako je. Evo da čujemo sada, evo sad, mali izveštaj o tome. Moj mlađi drugar sad je na sastanku, odišao je sa projektantima i dogovara završne dogovore u vezi pokretanja radova. Sve je prošlo, tenderi, dokumentacija, sve. Ja kad sam došao pre 3 godine, prva stvar mi je bila da pitam šta je sa tim. Ja sam nekada bio član nadzornog odbora izgradnje arene. Tako da od početka znam kako je to sve išlo. Kad sam vidio da ona nije u funkciju, ja sam ostao bez teksta. I meni je trebalo prvo
dosta vremena da pričam po medijima da to nije u redu i da to mora. I polako, uz pritisak i medija i moj lični, i posle se Gakad je došao, pridružio meni, i mi smo uspeli i mi ćemo uspeti da tu salu stavimo u funkciju, koja će moći da izdržava ovu dvoranu u hladnom stanju, kad nisu utakmice, kad nisu ovako. Od tih para, od izdavanja te dvorane, oni će moći da žive ti zaposleni skoro sve. Iako stave još neke prostore. Fantastično. Da budem iskren, mislim da će tu doći do nekih kadrovskih promjena oko ljudi koji su u areni, i ja sam siguran da će arena moći sama da se izdržava. Mi smo i smanjili subvencije, da budemo iskreni, bit će sve više sportskih događaja. Ona se jednog trenutka pretvorila za zabavu, a ne za sport. Tako da se nadam, evo sad kad budem otišao, imaću informaciju šta se GAK dogovorio u skladu sa onim našim dogovorom sa ovim koji investiraju. To je naša gradska za imovinu koja plaća, a ovi su projekti svi urađeni. Tako da ćemo mi tu imati kad to bude gotovo. To je mnogo važno. Mnogo, mnogo važno i velika stvar. Što se tiče samog Tašmajdana, Tašmajdan je takođe ima dosta subvencija od nas. Ovo što je urađeno sa onim stadionom je velika stvar. Yes. I divno izgledalo. Ja sam bio među Englezima da gledam. Baš sam sedao tamo gde su sve Englezi bili. Mnogo ih je bilo na ovom Davis kupu. I to su dva Davis kupa održano u ovoj godini. I to je izgledalo fenomenalno. Centar grada. I tu nam je želja da pomognemo da se hala Pionir dovede, tu mora da se uključi, da će to biti ministarstvo ili neki ekološki sekretarijat u okviru nekih ministarstava, ekologija da se uključi i da mi dovedemo halu Pionir u izvanredno stanje, onako kako treba, da nema gubitaka, a čak razmišljamo još jednoj stvari, da ledenu dvoranu zatvorimo i pretvorimo je u trenažni centar za loptaške sportove i sve druge, da se mogu čak i neke manje utakmice održavati ili ima gledalište, a da u Beogradu na nekoliko mesta napravimo jeftina klizališta koja bi se koristila cele godine. Tako je, bravo. I koja bi mogla da se igra i hokej i klizanje i umetničko, a i da građani cele godine, sad u julu mesecu, odeš i klizaš. Ti to više nije, u Beogradu to nema. A u drugim evropskim gradovima to ima. A to može vrlo jeftino i mislim da će do isteka ovog mandata, pogotovo moga, da ćemo uspeti mi tu da to privedemo kraju i da to uradimo. I ako se i to desi, onda ja srećno odlazim u zaslužbu penziju. Radujem se našem sledećem druženju. Dakle, zato što ste vi to tražili, zato što ja želim da vam to poklonim, i zato što se sada zahvaljujem još jedan puta gospodinu Dragoljubu Kočoviću. Hvala na pozivu. Sjajne te informacije. Ide ta lutka, ide SARS. Naše suze svaki put kad bi došla, meni mozak brani da se tebi predam, tvoja pojava me hrani, al se ipak ne dam. I samo te gledam, osjećaje izvan reda, i toj drogi bit ću predan, makar ostoče